Evo nas u drugoj epizodi podcasta Svetionik i ovog jutra, a jutro je, razgovaram sa Rodoljubom Šabićem. Rodoljub Šabić je opasan po ovu vlast, naročito ujutru. To smo imali prilike da vidimo 2016. Pa evo sad počinjemo time, oj, dolazeći ovde, jeste primetili nešto što je za alarmiranje javnosti? Mislim da nam je manje više ceo grad u stanju za alarmiranje javnosti. Dakle, posle niza tih započetija, nedovršenih intervencija, prošetite samo pod Orćola, tamo po ulici Cara Dušana ili slično sad. Dakle, trotorima u koje je očigledno uloženo jako mnogo javnog novca, ali koji su ostali nezavršeni, bez šahtova, sa rupama i tako dalje, pa do onih koji su, nažalost, i završeni projekata, poput nekih, pod navodnicima, veličanstvenih spomenika i tako dalje, po svoje prilici sa veličanstvenim cenama, koje usput građani, iako su plaćeni njihovi novce, ne mogu da znaju. Sve je to, sve je to uznemiravajuće i za upozorenje, ali, nažalost, naša stvarnost na koju gotovo da smo oguglali, a ne bi smeli. Jasno. Nekako uz vaše ime ide i poverenik. 2004. ako se ne varam je ustanovljena nova institucija, nama prilično nepoznata, dugačkog imena poverenik za informacije od javnog značaja i zaštitu podataka o ličnosti. I vi ste faktički gradili tu neku novu kuću gde bi građani mogli da odu i potraže informacije o nekoj stvarnosti i zemlji u kojoj žive. Bili ste tu dva puta po 7 godina, ali toliko bio je tako vaš mandat. I mislim da je otud ostala ta neka skraćenica i da vas vezuju za to Rodoljub Šabić poverenik. Zašto je važna bila ta institucija? Pa evo da, prvo, Vlado, morat ću da te korigujem. Ajde, ajde. Dakle, ja sam, naravno, advokat po zanimanju. Tako sam počeo moju karijeru i tako dalje. Bio sam u životu osim poverenika i nekim drugim važnim javnim funkcijama. Bio sam i potpredsednik Skupštine, poslanik i ministar. Ali zaista i meni je najprijatniji deo, dakle, tog vremena prevedenog na javnoj funkciji, taj period kad sam bio poverenik. Iako svojom osnovnom profesijom i najdužom smatram advokaturu, sebi sam obećao, tako sam počeo, tako ću i da završim profesionalnu karijeru. Ali to vreme koje pominješ, tako da je kraj 2004. godine, vreme kada je Srbija dobila jedan nov zakon, zakon o slobodnom pristupu informacijama i novu instituciju, koja se tada ipak zvala malo kraće nego što si rekao, jer je bila samo poverenik za informaciju od javnog značaja. Kasnije će, kasnije biti proširena nadležnost i na zaštitu podataka o ličnosti, pa će se ime produžiti na najduže, ja mislim, u istoriji. Sad je birokratije, nisam brojao reči, ali... I dakle, to je jedan zanimljiv trenutak. Ja sam pre toga, dakle, bio rešio da napustim politiku, da ostavku izašao iz vlade i vratio se advokaturu, verujem da, dakle, da se više nikad neću vratiti ni nekakvu javnu funkciju. I Skupština Srbije izglasava taj zakon. I sad treba izabrati tu novu čoveka koji će predstavljati tu novu instituciju koju tek treba napraviti. I nemam pojma kojim slučaju. Znate kako, tada verovatno niko od jakimci ni ljudi nije ni znao šta je to baš, a u svakom slučaju nije delovalo naročito zanimljivo. Nije tu bilo moći, nije bilo novca, nije bilo bukvalno ničega, trebalo je raditi koliko god hoćeš. I dakle, očigledno je to shvatano više kao kozmetičko, trebalo je obavestiti Evropu, eto sad imamo i taj zakon, izabrali smo i poverenika i ne znam kojim slučajem je neko predložio mene. Zaista. I sad, to je stvarno bio izazov. Ja ne volim tako, ja ne mogu takav izazov. Znate, svakom, kad vam ne verim da je jedan profesionalac, odbi izazov da prvi u svojoj zemlji radi nešto što pre njega niko nije radio i da napravi instituciju kakva nije postojala. To se ne odbija i ja sam to prihvatio. I moram reći, koliko god sam imao razno razna iskustva, po pravilu neprijatna, dakle, u tom kontekstu kojim decenijama kod nas dominiraju partijski, a ne javni interesi, nisam očekivao da će neprijatnosti biti toliko koliko je bilo. Zato ja dođem, dakle, ja sam poverenik, dakle, visoki funkcioner, čak institucije, jedan od 4 persone koje su po zakonu same po sebi organi vlasti. Dakle, predsednik Republike, 2 poverenika i ombudsman su definisani ličnosti organ vlasti i ima službu koja mu pomaže u radu. Nađem se u situaciji da mi država ne da ništa. Dakle, ni stolicu, ni kvadratni metar prostora, ni spajalicu, ni dinar, ništa, bukvalno ništa. I ja, nije šala, ja volim da ponovim tu anegdotu, mada je već ove štala. Dakle, ja sam pečat te institucije platio svojim novcem iz svog džepa.
I u jednoj raspravi, kad sam jednom od bivših premijera rekao da ako se naljutim dajem ostavku, nego sam pečat nosim sa sobom. To je lična svojina, imam račun za njega. Eto, to je tako bilo. Za 6 mjeseci bukvalno je to bilo tako i ja sam sva sreća uz podršku misije OEPS-a u Beogradu, koja je stajala za tog projekta, i jedne snažne koalicije nevladinih organizacija koja se borila za tu ideju pre nego što je zakon donet, radio što sam mogao, radio na afirmaciji zakona, putovao po Srbiji, sproveli smo jednu kampanju koja je i po intenzitetu i po ekstenzivnosti, ja mislim, bez primjera, kad su u pitanju neki reformski zakoni, i to je dalo rezultat. Tek 6 mjeseci kasnije, negdje u junu, ja sam prvi novac i prvi prostor dobio od vlade Srbije, pa je počela da funkcioniše institucija i funkcionalno rasla polako, u tegobe, stalno, kako bi rekao, sputavana malim brojem zaposlenih, malim budžetom. Kad je bilo odobreno da se zaposli više ljudi, onda nije bilo para. Kad je bilo para, onda nije bilo odobrenja da se zaposli više ljudi. Kad je bilo i para i odobrenja, nije bilo prostora i tako dalje. Tako da institucija stvarno jako teško dizala resurse, ali je dizala. Mislim, ta svest o potrebi zakona i to poverenje u instituciju raslo i mi smo zaista, eto, sticam okolnosti, uspjeli da napravimo nešto što i danas, ja mislim, jedna od posljednjih institucija naše administracije koja još opravdava naziv institucija. Jasno mi, ali kada ste počeli, negdje sam našao podatak, da ste imali, prosto je novo bilo i za ljude, kao šta sad ja tu mogu da dobijem, šta, kakvu informaciju, kakve to veze ima s mojim životom što postoji poverenik Rodoljub Šabić, da ja mogu da se obratim. Mislim da je, kako žem, strašno bilo... Ne, potpuno je jasno i zaista je bilo tako. To, u tu svrhu je bila, služila ona kampanja koju sam malo pred spomenuo. Ja sam u to vreme šalio sam se, bio kao trgovački putnik. Mislim da sam bio u 100 gradova i mesta. Prodajete nov proizvod. U Srbiji, da, i razgovarali smo s ljudima i znate kako, to je zaista, kako to klinci danas kažu, primio se zakon. Ja sam pravnik i po diplomi i po predelenju. Ja znam, verujem da znam dosta o pravu. I mislim da ništa ne nosi dobro jedan zakon kao uverenje ljudi da on ima smisla. Nikakva batina koja eventualno stoji iza toga, nikakva pretnja sankcijom i tako dalje, kao uverenje ljudi da to ima smisla. I to da banalizujem na način na koji ćete recimo popiti gorak lek, iako je neprijatan, ili primiti injekciju iako ne volite baš da vas bodu iglom, ali znate da je korisno. I pazite, taj zakon je zaista u poređenju s drugim, recimo tranzicionim zemljama koje su u slično doba počinjale da inkorporiraju isti koncept u svoj pravni poredak, se kod nas primio u meri koja je bila fascinantna. I dakle, i broj zahteva prema organima i broj žalbi povereniku je rastao progresivno. I drugo, bez obzira što je od početka bilo jasno, znate, da vlast neće s oduševljenjem pružiti, odnosno da nikad neće pružiti iskrenu podršku. Jer da se razumemo, ovo što se sad dešava, to je zaista strašno. Što govorimo o odnosu vlasti prema javnosti. Da. Ali to je samo kulminacija zapravo jednog procesa koji traje 2 decenije. Dakle, sve naše partije, praktično bez izuzetka, dok su u opoziciji, vrlo su senzibilisane za ljudska prava, za principe ustavnosti i zakonitosti, za transparentnost rada vlasti. Kad dođu na vlast, doživljavaju kopernikanske obe. Također je jedan vrlo ilustrativan primjer. Dan danas, ja mislim, ja već 3. godinu nisam poverenik, ali pamtim tu statistiku i verujem da se taj rekord održava i danas. Dakle, kad su počeli ti žestoki napadi vladajuće na poverenika, pogledao sam tu statistiku, dakle, kroz prizmu žalbi koje su podnosile političke stranke. Dakle, samo političke stranke tražile su od poverenika intervenciju, dobijale rešenja i pomoć. Potpuni rekorder. Potpuni rekorder, dakle, bila je Srpska napredna stranka. Dakle, stranka koja se najčešće obraćala povereniku i koja je dobila sledstveno tome i najviše rešenja u svoju korist, je bila ona. Kad je došla na vlast, povrnik je postao neprijatelj, počeli su da mu lepe etikete i tako da. Ali verujem da je taj rezultat još uvek na snazi, da su još uvek vodeći po broju. Broj 1. Da. A ima li nade da se nekako, da građani povrate to što su im stranke otele državu? Pa ja sam uveren da ima, odnosno ne mislim samo da ima nade, nego nema izbore. Ne može se u 21. veku živeti u zemlji koja funkcioniše po principima iz 18. ili 19. veka. Ne može. Mislim, može jedno vreme. Ali, znate kako kažu, kad porede motore, kao neke mehaničke sisteme sa ovim socijalnim sistemima, dakle, tamo pukne šraf, motor stane. Kod socijalnih mehanizama nije baš tako. Oni potpuno rasklimatani funkcionišu jedno vreme. Ali jednom i oni stane. Mislim, aktualna vlast
je jedna od glavnih parola, sećate se, bukvalno jedna od glavnih parola, sećate se priča o Verici Barać, koju danas niko ne spominje i izvešta o njeni 24. Tako. To više niko ne spominje. Ona je došla sa parolom snažna, žestoka borba protiv korupcije. Dobro, to pamtite. Znate šta se desilo od 2012. do 2020. Svake godine smo beležili pad na rang listi i svake godine smo beležili loši ocen. Bukvalno svake. Dakle, potrošili smo ne znam koliko novaca, formirali tela, menjali zakone itd. da bismo zabeležili rezultat koji nas je sa 70. nekog mesta spustio na 104. u društvo neke afričke ili azijske zemalje itd. Dakle, to je kontrast između proklamovane politike i to kako vas svet objektivno vidi. Dakle, nekako sami sve vidite ogroman. I da dodam još, znate, ajde da pričamo i o nekim drugim indeksima. Pogledajte Reportera bez granica, pogledajte Freedom House, pogledajte dakle, na svim relevantnim indeksima koji procenjuju stvari koje su za zemlju koja bi da gradi, ili bar proklamuje da želi da gradi demokratsko društvo, bitni, mi imamo ozbiljno nazadovanje. I konačno, aktualna vlast pokušava sve to da brani snažnim ekonomskim prosperitetom. I taj famozni već rast BDP, GDP, ili BDP, da, to se spominje svaki čas. Dakle, ako posmatrate unazad 10 godina, dakle, ne ovo prolazno vreme u sekundi i tako dalje, u nekoj sekundi, verovatno sam ja brži od Huseina Bolta, mislim, u 400 metara, ali na 400 će me ostaviti 200 na kraju krajeva. Ako posmatrate tu deceniju unazad, Srbija je ukupan, dakle, zbirni rast bruto proizvoda, mi smo najloši u regionu. I dakle, to je realnost. I zašto vam kažem? To ne može dugo da traje. Jedan narod to sebi ne može, to mora da prestane. Mi ne možemo da padamo na liste korupcije, mi moramo početi da se penjemo. Mi ne možemo da budemo zadnji u regionu, jer ova zemlja to zaista ne zaslužuje. Nikada nismo bili zadnji u regionu. Zašto bi sada bili? Ali će neko reći, pa to već predugo traje. To je već 8 godina traje. Takođe, jedan ozbiljan pritisak, ona vlast je trpela zbog nerešene 24 privatizacije koje je nova vlast najavljivala da će da uradi. Ali ova vlast čini se da nema uopšte takvu vrstu pritiska koju je ona imala od strane međunarodne zajednice, ajde tako da nazovemo to. Nikada u pitanju ekonomija, ni ljudska prava, ni stanje medija. Mi imamo kao mantre ili kao neko pranje savesti, čini mi se, odande da to ide u izveštaju Evropske unije, da nije dobro, nema vladavine prava, da je stanje u medijima loše. Ali nikakav pritisak koji čini se stiže odande nije dovoljan da ovde nešto promeni. Pa ja lično mislim da i ne može da promeni. Dakle, mislim da je iluzija verovati u to da će nekakav pritisak nama da reši problem. Pritisak je manje više sličan kakav je trpio i prošle režim. Ali očekivati da će Evropska unija da reši ovde jedan od ovih problema koji smo razgovarali je utopija. To je jednostavno problem koji rešavate sami ili ne rešavate pa potonete. Bližimo se kraju, ali moram sada da pitam i taj deo, zato što je važan, a tiče se svega ovoga što smo pričali. Na razne nepravilnosti koje postoje, pre svega u državi, u organima uprave, u državnim preduzećima, važnu ulogu igraju uzbunjivači. Tako da ne. Šta se tu dešava? Imamo novi zakon o uzbunjivačima koji mislim da je korak unazad, ali pa pa se, ne dešava se zapravo ništa. Dešava se jedna, kako bih rekao, jedna tragična priča koja je kontinuitet, dakle, koja jasno pokazuje bilo kakvo odsustvo, iskreno, odsustvo bilo kakve iskrene namere da se i taj resurs, dakle, da se ljudi koji su spremni da čak i po cenu ugrožavanja sopstvenog interesa progovore o nekoj tajni ili tajni pod navodnicima, a da bi zaštitili javni interes. Ja sam kao poverenik vrlo rano sam se susreo s tim fenomenom, počeo od famozne drumske mafije ili vojne tajne ili doma učenika u Beogradu. I gde su svi akteri, znate, zapravo prolazili jako loše. Jako loše, mislim. I počeo da zagovaram, dakle, tada donošenje novog zakona o zaštiti. Nismo ni imali nikakav da zagovaram donošenje zakona i bio čak u prilici, jer su mi ambasade Holandije i Britanije ponudile da radim projekat zakona o uzbunjivačima. I ja sam to prihvatio. I oni su u celosti finansirali ceo projekat. I sad projekat je ocenjen i ne samo od donatora, nego opšte javnosti kao izuzetan, kao najbolji te godine, dakle na svetu. Malo prepomenuti Transparency International je zatražio da im stavim na raspolaganje ceo projekat i ja sam to i uradio.
ali sa srpskom vladom nije bio dobar taj model zakona. Čak mi je nešto poturano, otprilike da sam uzimao nekakav novac, iako naravno ne ja, nego nijedan službenik kući poverenika nije primio ni dinar iz tog projekta. I tako da, u svakom slučaju nisu želeli taj zakon. Kasnije su doneli novi koji, razume se, bio bolji nego ništa. I koji je dao neke efekte, ali daleko od željenih efekata. Danas mi, evo, samo podsjetim, malo pre sam rekao, na početku Goran Milošević, drumska mafija, dakle čovjek koji je ukazao na problem i dokazao ozbiljnu pljačku, više milionsku pljačku, o evrima govorim, na naplatnim rampama na autoputu, završio je tako što je ostao bez posla. Goran Inić, dečko iz Doma učenika u Beogradu, tada klinja iz trećeg razreda srednje škole, koji je otkrio ozbiljnu pljačku u Domu učenika, razotkrio, dakle, pljačku direktora i vaspitača na račun đaka i vratio, boga mi, đacima ozbiljnu svotu novca, završio tako što je već do godine izgubio stipendiju. Nastavio je da posle radi kao advokat i novinar, da se bavi sličnim aktivnostima, pa je, boga mi, jednom prilikom, ako se ne sećam, dobio i napad sa štanglama. Bio i povređen pred ulazom u svoju zgradu. Vladan Lajković, autor knjige Vojna tajna, koji je, dakle, objavio tajne dokumente iz kojih vi vidite da se naš generalštab bavio prisluškivanjem i praćenjem novinara, lidera, opozicionih stranaka i tako, jednom reču, kriminalnim aktivnostima, zabranjenim kriminalnim aktivnostima. Pre neki dan je dobio, mislim, godinu i pol dana zatvor. Danas imate, šta ćete više nego Aleksandra Obradovića i Krušića. To je jedna zastrašujuća priča. Dakle, pa ste čovjek koji je progovorio o nečem što bilanc ili sumnjivo pokazuje. Dakle, imate državno preduzeće koje radi sa užasno konjukturnom robom. Nažalost, industrija smrti je u svetu užasno konjukturna. Dakle, radi sa užasno konjukturnom robom i koje beleži ekonomski jako loše rezultate. Istovremeno imate njegove poslovne privatne partnere koji beleže fantastične rezultate prodajući njegovu robu. Dakle, nema tu nikakve mudrosti da se priča. On je o tome progovorio, uhapšen, osumnjičen da je špijun strane sile. Iz ministarskih usta su došli te ubrane. Mislim, jasno je svakom ko se bavi pravom da je to bilo potpuno deposirano, ali se je ozbiljno čulo. I sad postoje, ne, više, zaboravili ste kad je Obradović uhapšen, zaboravili ste kad je pušten iz pritvora. I šta se tu dešava? Ne dešava se ništa. Osim što je on šikaniran, što je lišen egzistencijalne uslove i tako dalje. Šta se uopšte dešava? Dakle, ponavljam, teška je sudbina tih ljudi i treba je jako, jako cijeniti. Ja sam, i pazite, konačno, više nije upitnjeno samo sudbina tih ljudi, nego čak i ljudi koji njih pokušavaju da zaštite. Dakle, i oni, vi imate jedan broj nevladinih organizacija koje su bile specijalizovane za zaštitu tih ljudi koje su, jeli, pa okrenuli leđa. Ali ove koje su radile taj posao, izloženi su, dakle, diskvalifikacijama, to su strani plaćenici, izdajnici, ko zna koji sve plaća i tako dalje i tako dalje. I na kraju imate sad, recimo, situaciju, dakle, to nije klasičan uzbunjivač, ali jeste čovjek koji je govorio na prebivalištu u svojoj sredini, novinar Milan Jovanović. Jednu situaciju, dakle, u kojoj čovjeku plane krov na glavu u noći dok spava sa suprugom. Plane u krov na glavu, ma neko puca iz pištolja pred vratima. Iskače iz svoje kuće kroz prozor. To ja sam rekao javno, pa to meni je to asocijacija na Ku Klux Klan, a ne na političke aktivnosti u Srbiji u 21. veku. Rezultirala je sudskim postupkom u toku sudskog postupka. Optuženi funkcioner lokalne vlasti, funkcioner vladajuće stranke, obraća se tužiocu rečima, može ti se desiti da ti više ne radiš ovaj posao. Dobili smo nedavno presudu, 4 godine i 3 mjeseca zatvora, ja mislim, dakle, dobar deo javnosti to shvatio kao pravično. Tužilac je tražio najoštriju kaznu 8 godina, ali ovo je ipak doživljeno kao nešto što je pokušaj da se izostane put. Ali vidite, obećanje je ispunjeno. Tužilac više ne može da radi svoj posao. Državno veće tužilaca ga je oslobodilo dužnosti. Sad pazite, to je mlad tužilac, perspektivan, izabran za člana državnog veća tužilaca. To bi valjda trebalo da bude priznanje, a ne razlog za zadnji slučaj. I stvarno sam javno postavio pitanje. Prvo, je li to moralo tako? Nije. Zakon o državnom veću tužilaca kaže da je to mogućnost, ali ne i obraz. Drugo, je li to moralo, zašto je to moralo u ovom trenutku, ako je već reče, jer je zaista krajnje delikatan trenutak potvrditi? Nije, naravno, moralo, niti je devet ikada dao objašnjenja zašto sada njega izuzme. Dakle, trenutak kad on treba da da odgovor na žalbe druge strane i da se eventualno žali, jer je tražio oštriju kaznu. Najpozvaniji je zato, vodio je ceo postupak. Dakle, nema nikakvog obrazloženja. I treće, ima li to uporište u praksi? Ne, ako pogledate prošli saziv državnog veća tužioca,
Tamo jedan broj njih tražio da bude oslobođen dužnosti i da radi samo u DVT-u i svima je udovoljeno. Neki su tražili da nastave paralelno da rade i svima je udovoljeno. Ovo je prvi slučaj da je DVT protiv svoje volje razrešen. I to je zaista, čak i varijante da je koincidencija, ružna, nesveta, to je zaista krajnje neprijatna stvar. Pa dobro, ali poruka je prilično odaslata. Poruka je više nego jasna. Da se obeshrabri, da se smrzneš, mislim, to da se obeshrabri svaki uzbunjivač, a i svaki tužilac koji bi pokušao da radi dobro svoj posao, je nemoj da diraš to ništa. Možemo pomenemo ako hoćete ovaj odbor koji pripremate, koji nešto... Da, upravo to sam htio da kažem. Upravo zato, dakle, imajući u vidu tu i takvu situaciju, dakle, i istini za još uvek prisutne pokušaje da se uzbunjivači zaštite, drago mi je što je i Beogradski centar za bezbednost i politiku u kome smo sad, što je zajedno sa još jednom grupom saveznika i u kome još nekim organizacijama, odlučio da formira nešto što se zove civilni odbor za zaštitu tih ljudi. Dakle, jedna kombinacija advokata i novinara, pravnika, čiji bi posao bio da na različite načine, dakle, u konkretnoj situaciji, adekvatne načine, bez obzira da li je to pravna pomoć ili je to javna pomoć, dakle, oglašavanje, ukazivanje na problem, pokuša da zaštiti i uzbunjivače i ljude koji štite uzbunjivače. Nadam se da će uspjeti. Ništa, hvala puno, gospodine Šabiću, i to je to.